Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Not Ordinary Podcasta. Pre samog početka možete lajkovati naše klipove, subscribe-ovati se naš YouTube kanal, zapratiti na TikToku, Instagramu, a današnji gost iz sveta bodybuildinga gošća je Bojana Kostić. Pre samog početka podcasta, Bojana, ovako, predstavi se našim ljudima da ovako mu te bolje malo poznaje, ko si, šta si, čime se baviš, ovako malo kratko o sebi. Joj, znači, uvek se me zvala u osnovnoj srednjoj školi kad se mojamo predstavljati, kaže nešto malo o sebi. Iskreno, o meni se samo svašta može reći, opet se, ja ne znam šta bih rekla. Ja sam Bojana Kostić, rođena sam, živim u Novom Sadu, imam tek ove godine napuniti 20 godina. Do sad sam i neuspeli student, odnosno upisala sam ekonomiju koju nikad nisam otišla na fakultet. Živela sam u Beogradu, počela sam da se bavim bodybuildingom, bavila sam se powerliftingom. Ne znam šta bih rekla još o sebi, a da je kratko, pošto meni ima knjiga da se napiše. A što baš propali student, šta bi sa fakultetom uopšte? Ja sam iz Novog Sada, ceo život živim u Novom Sadu, tu mi je porodica, tu smo i svi. I meni Novi Sad uvijek dosadio mi je. I ja sam odlučila da odem do Beograda, gde ja živim u Beogradu. I kao karta mi je bio budžet. Jer ako upišem budžet na ekonomiji, moram da se preselim. Da. I ja sam upisala budžet, uspela sam, znači naučila sam, ja sam jako tvrdoglava. I upisala sam budžet, nisam otišla nijednom na fakultet, zato što život u Beogradu nemoguće raditi i studirati u isto vreme. I ja sam shvatila da me to uopšte ne zanima i da ne mogu da opstanem u Beogradu. A dobro, to te kasnije si iskontala, nisi to odmah na početku, tako? Ne, generalno sam imala samo fakultet kao kartu, da odlazak. Da. Mislim, malo bez veze, zato što si onda tako reći protrećao taj budžet realno po meni. Da, sad ne mogu da upišem ni jednu godinu, a da je ne platim. Da, jasno. Što je bila moja glupa odluka, ali što se kaže na svemu se uči. Pa dobro, da. Hoćeš da pređemo oko na konkretne pitanje, pa ja ako pričamo malo o anoreksiji, pošto si rekao da si prošla sve to. Pa šta ti misliš, da to utiče malo na okolina, na sve to, kako si ti prešao sve to i kako da drugim ljudima daš savete što se tiče toga, koji to sad prolazi? Pa anoreksija je bukvalo nešto što me nešto kaže u dušu, me pogađa. Ja sam ja kao klinka bila najbuckastija u osnovnoj školi. Svi smo, znaš, imali su drugarice kao merenje kilaže otprilike i svaka imala 30-35, ja sam imala 50. I onda su meni uvijek govorili kao ti si krupnija, ja sam uvijek bila viša i bila sam, mislim imala sam stomak, bila sam podskastija od ostalih. I uvijek sam se družila sa devojčicama koje su užasno mršave. I one su uvijek bile, znači ja sam uvijek bila the ugly friend. Tako da ja sam krenula samo da želim što, da budem samo mršavija od njih. I samo da budem lepša i mršavija od njih. I tu je krenula moja ekstremno mršavljenje i moje nejedenje i moj odlazak u McDonald's i onda 3 dana ne jedem ništa. Bukvalno sam imala periode kad sam tukla svoj stomak sama i imala sam modrice nedeljama. I došla sam na 34 kile sa svojih 14 godina. I svojih 166 cm. I onda sam naravno postala kod psihijatra, pila sam Zoloft antidepresiju. Znači to je kao moje lodine s lekovima. I trebala sam u nekom momentu i biti hospitalizowana, vjerovatno nisam bila. Išla sam kod psihijatra da bi počela da povraćam u jednom momentu i dobro tu se sad sve diskomplikovalo. Psihijatar nije shvatio da je to u stvari tumor na mozgu, mislio se da imam bulimiju, pa su me još kljukali lekovima. Ali anoreksija mi se smirila tako što sam se upisala na Tverk. Jako čudo da kad čujem da se neko upisao na Tverk, pa zato malo. Jako je pogrešan razlog kako sam ja u stvari došla do toga. Ali taj Tverk je mene u stvari izvukao, jer sam ja krenula u teretanu i počela sam da jedem da bi imala guzicu, da mogu da tresem. I tako je to počelo, znači ja sam se polako gojila postepeno i kako je bila pauza od plesa, ja sam krenula u teretanu.
kao idem ja u teretanu, malo da se nabildujem, da malo dupo izgledim, znaš, ja sam se tu zaljubila u tegove. I ja sam shvatila da to meni mnogo malo više od muzice, od bilo čega. I tako je počela moja ljubav za powerliftingom. I u stvari, kad sam počela se bavim powerliftingom, ja sam shvatila koliko meni hrane treba da bi ja te kilaže podigla. Da. I tako sam počela da jedem, ali sam počela da jedem zdravo. I zato ja ovdje kažem ljudima, ugoji se zdravom hranom. Da, a ne onako junk foodom i to sve. Da, da. Definitivno. Da. Jer ti jedeš kalorije. Znači, ne jedeš McDonald's, ti jedeš kalorije. I ti biraš odakle će te kalorije dovesti, da li će biti prazne ili će imati neku svrhu. Da, nisto sad jedeš McDonald's i oko neku piletinu, to da, jasno. A rekao si malo pre, si imao čak i tu tumor na mozgu, kako, mislim, kad to čujem malo mi to ono, ja se uplašim, a ne ti. Da, meni je bilo jako smiješno, to moram sad ispričam. Ja kad sam se pripremala za Revels Prague, sad prošle godine, ja sam prolazila pored magnetne rezonance, na kojoj sam ja saznala u stvari da imam tumor. I oni su mi tamo rekli, pošto ne može biti tačna prognoza, ali mogu biti odokativno. I oni su mi rekli da ja imam blastom, što je najmaligniji tumor. Da. Odnosno, mislim, fazu nula preživalih. Da. I ja sam se smejala svaki put kad sam prošla pored te, jer sam izašla i danas se spremam za bodybuilding takmičenje. Kao jadna devojčica koja povreća svaki dan i koja ima maligni tumor. Da. U stvari kad su mi, mislim pošto me operisala Danica Grujičić, ona je jedina pristala da ga operiše jer je bilo ogromno i bilo je na malom mozgu kod centra za ravnu težu pa sam ostala nepokretna. I posle toga, kažem ti, ja se sad spremam za bodybuilding takmičenje jer je bio potpuno benigni i nisam išao ni na neku kemoterapiju. Da. I onda sam je počela da verujem Boga jer mi je dokazao, znaš, kao da od malignog je napravio benigni. Da. A, na primjer, je to bio dugo poravak posle svega toga, jer si ono, vratio se u normalu posle tipa par nedelja, kako? Ne. Ne? Pošto sam ja tad bila i dalje anoreksična. Da. To je bilo 2017. Školu sam isto batalila, nisam mogla da idem školu mesecima. I dalje, znači imala sam još manje kila, da sam došla na 32-3 kile. Sa 17 godina? Da, tad sam imala koliko, to je bilo pre 6 godina, znači tad sam imala 13-14. Da. 14. Bila sam 8, znači moja matura, a ja obrijana, razumeš? A moja matura, ja, ne znam što je meni bila trauma. Prvo dvojčici koja je imala kosu preko dupeta je bila jako velika trauma. Ja se sjećam, ja sam kao psihijatra svog sedela, ona je plakala za mnom, a ja ga gledam kao... Samo znaš ono, skroz te sve to stigne tek kasnije. Da, jasno. I oporavak je bio takav da sam ja nisam mogla da se pomerim. Znači, meni je centar za ravnotežu bio oštećen i tu imam ogroman ožiljak, samo što ne vidim ko se sad više. Moja osoba imam i valjica kolicima, onda sam došla, pošto sam operisala u Beogradu. Došla sam tu na rehabilitaciju u Novom Sadu, tu sam bila mjesec, dva. Tu su me učili u razboju da hodam ponovo i sve, ono, da motoričke neke vežbice i to. I onda sam ja posao se zainatila i rekao ja ću da prvo hodam. I onda sam išla kod fizioterapeuta, padala, vrištala, ustajala, nisam odbijala, sam dijela sa šetalicom. Da. To su mi moji roditelji jako smarali sam šetalicom. I ja sam rekao ja ću da prvo hodam. I žena koja me vežbala i to je plakala od sreće kad sam ja u stvari prohodala. I tako sam naučila i na štiklama da hodam. Meni je majka rekla, to je bio post koji ima preko 3000 lajkova. To su mi se svi javili. Ja kad sam uzela 15 cm štikle, da. Ja sam pala. Ja ne mogu da držim ravnotežu, ne imam je i dalje, nisam toliko dobro. I meni je majka rekla, daj batali taj sport, razumeš kao kakve su to gluposti, ja ćeš nikad tako hodati. Eko, sad da vidiš. Izvinata. 999 puta sam imala modricu, svaku novu i hiljaditi put sam izašla na scenu i kaže meni sestra, jebote, kao pa niko ne bi skontao, znači niko nije skontao. Ja stvarno ne znam, ovo je baš, ono, meni inspirisalo, ne znam da li će drugi, kako se zove, tvoja priča, ne znam, ono baš... Ja sam Nadam. Kako se zove, ajde, ako pričam na sledeće pitanje, da li sebe smatraš kao ratnika, pošto sve si to prešla, što ti se dogodilo, ono sa, po meni, kako si meni ispričao sam da sam nekom vrstom lakoće, sad, ono, kako ti to sad misliš sve to?
Znaš kao tek kad ti se to dogodi, ja nisam mogla pričam o tome da ne zaplačem. Da, a sada? Jer sve to imam dijabetes, mislim živim ceo život ću živjeti sa dijabetesom tip 1. Ovaj, a sada, znaš, preko svega toga sam prešla i neću da kažem, mislim hoću da kažem zahvalna sam da mi se to sve desilo. Da. Jer me formiralo u osobu kako sam danas, znači ne bih bila ovoliko jaka, psihički sam previše zrela za svoje godine. I zato ja kažem, hvala Bogu, znači sve to ima svoj pojentu. Znači ja sam očigledno dovoljno jaka da bi to sve izdržala, tako da meni je to dovoljno. A da li sam ratnik, ceo, mislim imam i tetovažu Spartanca, Leonide. Da. Ceo život mi je u tom elementu Spartanca, kao, jer mislim, kako ja kažem, kao nisam imala izbor, nisam mogla da biram da li ću da budem jaka ili neću, niko me nije pitao. Da. Ali mom ocu je omiljeni film 300. I ja kažem, meni su omiljeni filmovi 300 i Gladiator. I ja dok sam bila 5 godina, 6 sam imala, dok su dvojčice gledale Princeze Sirene, ja sam gledala kako se gladijatori otkidaju glave jedni drugima. I ja kažem, ja sam ocu prezahvalna za to, jer sam sad toliko drugačija i toliko imam drugačije pogleda na svijet i toliko me to naučilo koliko je u stvari borba bitna ceo život. Da. I zato tražili su mi da stavim Bojana Warrior da bude naziv Instagram, ja sam kada to meni previše cringe. ne doživljam sebe tako. Da, da, da. Znaš kao, to su neke stvari u životu koje ti se desi i koje nisi birao. Nisam ja birala, rekla ja ovdje da imam tumor. Da. To mi se jednostavno desilo i bila sam... Sad, da li će neko psihički teže to da izdrži, vjerovatno. Ali kažem ti, ne volim sebe tako da kao smatram. Jednostavno želim ceo život tako da živim. Da, da, da. Ja se treba pitati, pošto kako se rekla si da imaš dijabetes, to je tako, dijabetes tip 1 tako, i baviš se bodybuildingom, kako uopšte to da obratiš pažnju na sve to, pošto to je jako komplikovano i nije baš ono laka bolest. Mislim, šta se može da obratiš pažnju, šta se jedeš i to sve? Pa, bukvalno, meni su govorili da je to jako podmukla bolest, jer neće te ubiti, ali ti narušava kvalitet života. Generalno ja dajem insulin dnevnije, pošto imam sad 6 obroka. U nekim imam hidrate, u nekim nemam. Znači, da li ćeš dati insulin, uglavnom da li imaš hidrate i koliko. Ja dajem 5-6 puta dnevno insulin uz noćni. Da, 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 da. Znači, ja i subkutano se daje sa iglama od 6 ili 8 mm. I to ti je to, znači da bi preživao moraš davati insulin. Insulin navlači vodu. To znam, da. Tako da na pripremama, znači, da uglavnom smo bez hidrata, mislim bili smo bez hidrata, da bi ja što manje insulina davala. Šta, cijelu pripremu si bez hidrata išla, ili ne, kao? Posljednjih ne. Mjesec dana. Kako si ti to preživio mjesec dana bez ičega? Nisi želao da mu poznaš tada. da ujedeš nekog? Nisi želao da mu poznaš tada. Ali ovako, generalno, mislim, mi dijabetičari, znaš kao, ljudi kažu šećeraši. Da. Mene to jako uvredi, to je uvreda, u stvari. A što tako misliš? Ne, to jeste uvreda, to jeste. Biti šećeraš, jer mi nismo šećeraši, mi smo dijabetičari. I generalno, dijabetes mellitus nije kao dijabetes tip 2, zato što se dijabetes mellitus, mislim, moj autoimun. Da. Znači, ja sam sama sebi ga napravila. Da, ili dobila ga, kako se zove, sa rođenjem ili od majke, tako nešto može. Niko u mojoj porodici nema dijabetes. Meni su rekli da je autoimun, isto kao i Hashimoto koji imam. Znači, moje telo ga je samo napravilo. Da, da, da. Ja sam jednostavno takav tip osobe, jako sam spiritualna, tako da verujem i u to da sam kao psihosomatski stvar, da sam sama sebi napravila. Da. Ali generalno, dijabetičari mogu da jedu McDonald's. Možemo da jedemo torte, kolače, samo ćemo dati mnogo više insulina. Da. I generalno, mislim kao najbolje ne biti na sintetskom insulinu, ali ga naš pankreas ga ne pravi. Da, to mi je jasno, da. A kako onda, na primjer, kako se zove, kroz pripreme, je dalje uzimaš kako se zove insulin ili mnogo manje, kako sad to ide? Zato što sam na manje hrane, na manje sam hidrata, da. Uzimam manje insulina. Da, logično, da. Znači to se da, bukvalno se meri po tome koliko grama hidrata pa jedeš. To sam ja tako mislio, da. Da. I generalno, mislim, bolje ti je da izbjegavaš šećer, prosti, rafinisani, zato što on jako brzo digne šećer i jako ga brzo obori, da. Tipa med i ostalo. Da, ili neki slatkiš, nebitno nešto tako, da. Jasno. Možeš da ga pojedeš. Možeš, ali ne u velikim količinama. Da. Da, jasno. Gledaš da,
Zato što ćeš dati 20 jedinica insulina, povući ćeš vodu, nećeš ništa raditi. Da. I niti će ti čemu služiti jer će ti jako brzo i oboriti šećer, a ne valja da ti jako skače i pada. Da, da, da. To je jako loše, znači upadaš u hiper i hipoglikemije. Da, pa je bilo ti takvi slučaj da ti, na primjer, noću se desi ono da te prolije ladan zno i sve to? Jeste? Ja, pošto živim s dijabetesom od 2016. Sad znam, znači tačno znam da prepoznam kada mi je visok, kada mi je nizak, ne moram da ga merim. Da. I najgore se dešava noću, zato što upadnem u hipoglikemije. A kad ti insulino, kad ti šećer ode ispod 1, upadaš u komu. To znam isto. E, moj je bio 1,4 jednu noć i ja ne bi ustala. Znači, kad, ja znam kad sam u hipoglikemiji, meni se ništa ne radi, znači ja neću ustati, ja ću samo da spavam. Početi da se znojim, početi da se tresem, mozak mi se, ja ne mogu da funkcionišem, ne mogu da razmišljam ako mi je jako nizak šećer, to ja svima govorim, znači ako mi padne šećer, znaj da ti neće odgovoriti. Ovaj, i je, moja mačka me je probudila da. Tu noć, počela da mi jauče na meni i ja sam ustala onako sva bunovna, znači jedva sam se odgegala da pojedem nešto. Ali da, najgore su, hiperglikemiju je lako spustiti insulinom, ali hipo je malo teže. Da, pogotovo 1,4, to je jako zajebano, to ono pred komu malte ne. Da. Da. Da, to mi je najniže što sam ikad imala. Da, ako da pređem sljedeće pitanje, ili to temu, tako reći, životni standardi, da ti misliš žene kao ne bi trebalo da, ne znam, imaju toliko tetovaža, toliko, ne znam, razvijenu telo, treba da bude ovako kao Štiglić i to sve, šta ti misliš o svemu tome? Ovako. Pa sad čujem neko tvoje mišljenje, zato što to danas sve se kao neki ljudi osvrću oko toga, to je meni malo banalno, svako treba da živi svoj život kako on misli da treba, a ne kako drugi misli. I to je meni jako, ja moglo bi o ovoj temi ne pričati 3-4 sata, ma kako je 3-4 sata, 3-4 dana, jer mene svi znaju kao Korelu feminiskinju. I ovaj, i što to? Zato što ja sam jako, jako besna kad se ženska prava, kad se bilo koja ljudska prava sputavaju. Znači bilo koja. Znači tačno da je pravo da obuješ različite čarape. Ja sam jako besna na to. Ovaj, ja sam rekla, moja majka je patološki religiozna, znači moja majka je jako religiozna i mi smo krštene pod tim, ja sam rekla, ja ne mogu biti pripadnik nijedne religije. Više naginjem kako izgledam satanizmu nego hrišćanstvu, ali ne bih mogla da pratim nikakva pravila, ničija. Da. I ne volim, volim da sama postavim svoja pravila svog života. I zato smatram da svaka osoba, da je anoreksija i svi poremećaj psihički, mislim, žena pogotovo, jer znamo sjebi ga svi da mnogo češće kod žena, da se to nameće i da ti počneš da pratiš neke standarde koje su se nametnule. Ne postoji standard lepote, lepo je ono što je tebi lepo. Da, da, da. Meni je lepo da izgledam kao mali Hulk. She-Hulk. I ja sam tako prelepa jer sam ja unikatno ja. Da, da, da. Jasno, i jasno. Zato smatram da standardi ne postoje. Postoje standardi ekonomski i ostalo, države u kojoj živimo. To je po meni malo banalno i bespotrebno, tako da, ko što si rekao, svako treba da živi kako on zna najbolje. Znaš kao, svi te uče da imaš nekoliko faza u životu. Rodiš se, škola, fakultet, deca, u stvari prvo se udaš, pa onda imaš decu, pa onda imaš posao, imaš sve, onda dobiješ unučiće i onda umreš. I ja sam rekla, znači ja imam sestru, hvala Bogu da imam sestru, a ne moj alter ego, bukvalno ona je sve što ja nisam i mi smo uvek vodile takve konverzacije još kad smo bile male. Jovana, znajte te molim. I mi smo rekli, znači ja bih se ubila sa 10 godina da znam da će meni život tako da izgleda. Znači, želim da uradim nešto što niko od mene nije očekivao. Znači, da, ja sam rekla, ja sebe za 10 godina, ja želim da osvojim Olimpiju. Ja znam da ću osvojiti Olimpiju, ja znam da ja sve što zamislim, ja ću da ostvarim. Jer si tako tvrdoglavi ako ideš ka tom cilju. Da. Da. Apsolutno, ako sutra zamislim da budem astronaut, ja ću da postavim astronaut. Majke mi. Majke mi. Što da ne, što da ne. Mislim, nije da nije ostvarivo, realno. Samo treba dosta vremena i to. Ništa nije nemoguće. Pa to bukvalno. Jedino nemoguće u glavi, ako sebi to postiš da ne možeš, onda je tako, da. Znaš, prvi čovjek koji je otišao, svi su mislili da je nemoguće otići na mjesec. Da, pa to. I onda ode jedan čovjek i onda svi odu za njim. Pa to. I dokazano je da nije nemoguće. Pa
Pa to ti kažem. Ajde pređemo na tvoju, tako reći, struku. Žena u bodybuildingu, pošto to sam ako malo retko da čuješ da ide žena ka tome, pogotovo u wellness kategoriji, zašto si baš odlučila za tu kategoriju i zašto baš za bodybuilding? Jao, moja omiljena. Omiljena. Pa baš zato. Pa kažem ti, bavila sam se 2,5 godine powerliftingom. Aha. Dizala sam ogromne kilaže, ali ja nikad nisam radila kečeve, trojke, meni uvijek estetika ostala bitna. Ja sam, znači, radila najviše gluteus, mislim samo sam radila i gluteus. I stvarno sam postala jako jaka, ali nije toliko sam voljela da ću da se takmičim u tome, iako smo svi gujali. Moja ljubav prema bodybuildingu se javila kad sam ja vidjela Franceli Matos. Ona je u stvari naša, mislim što ja kažem, mama wellnessa, u stvari ona je žena koja je osvojila jedine dve olimpije. Zaradi. Wellness, da. Aha. Znači ona se upisala u istoriju sporta kao prva žena koja je osvojila wellness kategoriju na olimpiji. Ja sam bila, rekao, kakav kentaur, prelepo. Kentaur. Zato što smo mi kentauri, bukvalno gore smo koliko toliko normalne, gore smo slične bikiniju, onda nam se jako sužava struk, imamo ogromne noge i u stvari donji deo tela ceo. I meni su svi kao, pa kreni prvo s bikinijem. Da. I ja sam otišla kod biserke Šipke, ja sam htjela prvo bikini, meni su se ljudi smijali. Meni su ljudi smijali da ja hoću sa volkim nogama u bikini. Da, nema smisla, bukvalno. Ne, bukvalno, kategoriju ti određuje genetika, više. Ako želiš da uspiješ u kategoriji, generalno 90% ti je genetika. Da. I generalno građa tela. Jer nije pa, baš to, svako to. Za koju, za bilo koju struktura. Kategoriju. Da, to mislim. Bukvalno struktura. Da. Znaš, isto kao što neko sa, ne znam, 1,60 m ne sanja o klasik fiziku. Da. Isto tako i neko sa potencijalom u nožurdama ne sanja o bikiniju, jer da. Bikini je skladan. Da. Bikini je proporcionalan, a mi smo sušta suprotnost, mi smo dole 90%, gore 10% otprilike. Tako da, tu je počela moja ljubav prema bodybuildingu i ja sam rekao, moja genetika je takva da ja noge gradim jako brzo. Pa mislim, vi vidite kolike kvadricepse imam, sam joj svi počeli zvati Quadzilla, a ranije sam imala samo dupe. Sad je samo obrnuto. Ja kažem, nije se dupe smanjilo, nego su mi noge porasle. Sve se povećalo. Bukvalno, ali bukvalno. Da. A što se tiče žena u bodybuildingu, kažem, momak Hadi Čupan, koji je osvojio Olimpiju, u Open Bodybuildingu dobio $400,000. Premalo, bukvalno. To je bukvalno. Ali žena koja je osvojila wellness kategoriju u Franceli Matos je dobila 50,000. Je moguće da toliko malo žene dobijaju? Na najvećem vrhuncu takmičenja. To je baš malo. Zato kažem, ja jako manifestujem da se vidljivost žena u bodybuildingu poveća. Jer žene treba da se bave bodybuildingom, razumeš? To je naš sport isto koliko i muški. Da. I meni je prelepo kad vidim da se neko trudi i kad neko ne želi samo bikini. Okej je bikini, ali zašto ih tamo ima 50? Da. Jer generalno ljudi nisu ni spremni, mislim žene pogotovo, nisu ni spremni za neke zahtevnije kategorije. Tipa open, ženski, bodybuilding. Da. A koje se uopšte ima kategorije? Ima bikini, ima wellness, ima open i šta još ima? Pa pošto sam ja u NPC-u, mi imamo bikini, imamo wellness, imamo figure, imamo fitness. Imamo ženski bodybuilding i to su te koje su bile na ovom prvom qualifieru. Sad ne mogu trenutno da se setim da li imaš neka, mislim da nema, fizik ima. To onda to koliko, 5-6 kategorije. Da, generalno ih ima više nego muških. Da. Ali znaš, kad odeš u fizik, kad odeš u, pa čak i figure i wellness, znači to znaš što uključuje. Da. A bikini je naj, da kažem, normalnija kategorija. I bezbolnija ona. Da. Tako da kao svi kao počni od toga. Da. Ne, ja ću počnem tamo gdje želim da završim. Da, jasno. A kako su planovi sad, na primjer, tebi oko takmičenja? Pošto znam da si bila u Pragu gdje beše već prošla godina, tako nešto. Što uopšte nisi počela od Srbije, što si baš u Pragu otiš? Da. To meni svi kažu, jako pucao na visoko. Da. Onda na pro qualifier. Pa ja sam prvo razmišljala da IFBB počnem kod nas, jer NPC ne postoji na Balkanu. I onda sam ja razmišljala, rekao, pa ja hoću da idem na Olimpiju, nek bude i za 10 godina, ali ja hoću da idem na Olimpiju.
I onda jednostavno ne mislim da mi je uopšte mesto ovde. I drugačije su, drugačije kriterijum kategorije. I standardi drugačije su drugačije, vrlo, da. Sve, ti kad vidiš nas, znaš kao, ne ličimo jedne na druge, jer su iste kategorije. Jednostavno ne ličimo jedne na druge. To je to, otprilike, ali jednostavno, znaš kao, drugačiji su popuno kriterijumi. Da. I onda sam ja rekao, znaš, ja sam tako luda, ja kad nešto zamislim, ja sam odem. Prije nego što shvatim da ide ja loša. Znači, prvo glavam kroz zid, pa onda da, šta uvek, bude. Ali uvek, ja da. Sam tako u Beograd, ja sam morala da odem. Ja kad zamislim neki... A učiš neki, na svojim greškama, kako drugačije? Ja samo tako da. I učim. Da. Ali, znaš kao, ne mislim da je Prag bio greška. Da. Stvarno ne mislim, ja sam tamo bila najmlađa, mislim, prva do mene imala 5 godina više. Znači, imala 24, ja sam došla s 19. I svi su imali iskustva neko ranije. Znači, niko nije došao tu da ne zna gde se šta nalazi, šta je backstage, razumeš? I ja onako došla kao pala s Marsa. A si sama išla tamo ili kako? Išla sestra sa mnom. Koja nema veze s bodybuilding. Ona mi je više odmagala nego što mi da. Je pomagala. A dobro, bila ti podrška moralno barem ako ništa. Da. Snimala je. Snimala, eto, dosta i to. Da. A koji su uopšte uslovi sad, na primjer, da ti izađeš na Olimpiju? Znam da moraš tipa da osvojiš neko amatersko takmičenje i da dobiješ onda kao pro card i šta onda posle? Kako sad to ide dalje? Ide ti tako što prvo osvojiš pro qualifier. U stvari na neki moraš regionalno prvo. Da. Onda tek, ali naravno evropskim ne. Znači na američka su drugačije spravila. I drugačija je kotizacija, sve je drugačije. Kod nas moraš da osvojiš pro qualifier. To je kvalifikacija za prvu kartu. Dobro. Znači osvojiš svoju kategoriju, pošto smo raspoređeni po kategorijama. Ali po kategorijama, odnosno, to su kao divizije, podkategorije. Znači, na primjer, u wellnessu imaš A, B i C. A koja razlika, šta po visini, težini? Po visini. Mi smo žene po visini. Aha. Mislim, imaš kada su samo kod njih se gleda kilaža, na nama ne. Da. Znači, ja sam u kategoriji B, 166 sam, do 168 je moja kategorija, znači ja upadam tu. I sad ti osvojiš B kategoriju. Ti ideš u overall. Znači gdje su pobjednice A, B i C kategorije. Da, jasno, da. I samo ta prva, jedina, osvaja prvu kartu. I osvaja 1000 evra i to je to. Nijedna više ništa, ne osvaja se medalje. Jedu da pokrije troškove puta. Ne pokrije troškove puta. Ni malo? Ne. Mislim da pokrije, vazno, kotizaciju, ten, šminku i frizuru. Otprilike. A hranu i sve ostalo ništa. To u debelom minusu. Da, ti bukvalno, ja sam rekla, mi zarađujemo da bi plaćali sport, ne plaća nas sport. Da. To jednostavno tako. Od bodybuildinga zarađuje 10 top ljudi u svijetu i to je to. I većinu ostalog što zarade je od sponzora, šta ti ja znam, i od treninga. Da. Klijenata. Da, a koliko tebi izašlo, na primjer, prošle godine, cijela priprema i to se... Jedno 3.500 €. Majko si. Da. Ne bi verovao koliko je sve to skupo. Da. Ali da se vratimo na ovo za Olimpiju, osvojiš tu prvu kartu, eto, ti si jedini koji je osvojio. Da. Moraš da odeš na prvo takmičenje, gdje se takmičiš sa profesionalcima, koji dobro. Također posjeduju prvu karte. Dobro. Tek kad tu pobediš i svoju kategoriju i overall, ti u stvari odlaziš, dobiješ kvalifikaciju na Olimpiju. Momak koji je bio u Pragu, klasik fizik. Ja sam njemu rekla prije nego što je on izašao na scenu, rekao, čestitam, svak čast. Kaže, pa nisam kao pobedio, rekao, sad ćeš. I lik je dobio prvu kartu. A inače obožavam predikcije pravi. Lik je dobio prvu kartu, za 3 mjeseca je završio na Olimpiji. Zato što je pobedio i Evels Pro. Da. U stvari, čekao je, nije izlazio na svaku takmičenje, nego je čekao da bude spreman njegov fizik da bi pobedio na prvu takmičenju. Da. I to je meni stvarno respekt. Da. I šta onda, kako se onda, kad dobiješ kvalifikaciju za Olimpiju i onda tamo ideš na kvalifikaciju, šta onda? Mislim, ne znam kako sad idem tim putem do Olimpije, sad nije mi baš to sve jasno. Kako sad? Samo dobiješ poziv, dobiješ kvalifikaciju, posle prvo pobede. Da. I samo dođeš. A-a. I staneš u line-up. I to ti je to. I onda takmičeš sa najboljim. Da. Od najboljim. Da. A koje su šanse da završiš tamo? Boga pitaj. To je baš ono, kad si sad sve to naređala, to je baš ono... Put dođeš, od 10 godina minimum. Da. Zato. Generalno, znaš kao, jako malo ljudi, u stvari, mislim, ljudi koji su 10 godina u bodybuildingu, samo na takmičarskom, tako, razumeš, mogu da osvoje brzo. Da.
ali oni su 10 godina, mislim to što nisu izašli na binu, to nema veze. Da. Oni su 10 godina u tome. Njihova zrelost mišića je tu, moja nije. Meni najviše fali zrelost mišića i te separacije. Mislim, ja nisam bila dovoljno ni lean, to je bilo moje učenje. Da. Bukvalno učenje. Da. Ana, koji si ti mjesto prošle godine uopšte osvojio? Drugo? Da, drugo u kategoriji. Za prvi put drugo mjesto. Da, pa nije ni loše, ja kažem. A ja mislim, sam bila mislim, kao... najbolje bilo bi dobro da si osvojila prvo, ali za prvi put više nego odlično. To su kao podkategorije. Nisam ja ni dobila priliku da se takmičim overall. Aha. Aha. Da smatraš da danas previše ljudi prave izgovore, da nemaju ono ni malo discipline, niti istrajnosti ono što su počeli. Pošto znam da si ti disciplinovana ono i tvrdoglava što bi se rekla i uporna, pa da čujem tvoje neko mišljenje. Što me moja majka kaže, postala si baba s 19 godina. Baba s 19 godina. Da, generalno, mislim ja sam isto bila neko koji izlazi non stop, ko jede, gde stigne i to. Dok me život nije opametio, znaš, nađeš svoju strast u životu i nađeš nešto što ti ispunjava i onda pratiš to. Da. Znaš, ne možeš stvoriti disciplinu ako te, što kaže, ne vozi to što radiš. Da. I zato mislim da jako puno ljudi, evo sad moji klijenti, ja njih jako teram da treniraju. I to me, znaš, ne mogu kažem da me nervira jer ja želim da vi trenirate, ali moraš da stvoriš sam sa sobom. Da želiš da treniraš. Da. I da to shvatiš kao stil života. Jer zaista je previše izgovora, znaš. Ja sam mogao ti smislim 25 izgovora iz glave. Da. Nemam vremena, boli me stomak, nisam dobro, nisam jela, nervozna sam. Nemam vremena vamo tamo, kad pogledaš koliko pogledaj... Nemam vremena, mislim da je broj 1. Da, a kad pogledaj koliko provedu na Instagramu i na telefonu, ono 5 plus sati. Da. Znaš. Da. Znaš kao, niko nema vremena. Da. A da ustaneš 3 ujutro bi imao vremena. Znaš, to je bukvalno pitanje volje. Da. Pa to se slažem, kako ne. Mislim, meni je to malo banalno, pogotovo sada. Mislim, ako ne možeš u teretani treniraš, možeš bukvalno kod kuće da treniraš. Barem to ono najminimalnije da treniraš. Barem ja to tako mislim. Da, mislim, bitna je fizička aktivnost. Baš sam bila na nekom seminaru gde su bili Svjetska zdravstvena organizacija Every Movement Matters. Da. Znaš kao, bukvalno da, ne znam, voziš bajs do posla je bolje nego da si sve u taksi. Znaš, svaki pokret se računa. Znači, samo da tvoje telo ostane aktivno. Jer tebi ni sat vremena treninga ne znači ništa ako ćeš ti ceo dan da se izvališ na kauču i upališ televizor. Pa naravno, pogotovo sad da iskoristiš ovo lijepo vreme, kako se zove, bar malo da prošetaš, ako ne ništa, da. Duži je danas, lijepo vreme, što da ne da iskoristiš nešto pametno, razumiješ? Ja uvijek teram ljude, znaš, idi u Frušku goru, idi radi nešto, razumiješ, vozi rolere, bilo prošete šta. Prošete kjera. Otprilike. Bukvalno. Otprilike. Da, slažem se, kako ne, postali smo lenji do zla Boga po meni. I lenji i depresivnije. Da. Znaš, kao da niko ne vidi svrhu i pointu života. Ja iskreno, ne znam, ja uživam u životu, ja obožavam život. Ja bih se ubila da sedim tu i gledam televizor. Znači, ja televizor ne gledam, nikad. Da. Znači, ja ne volim što televizor, volim filmove. Sednem možda subotom uveče, znaš, pa uključim. Ali ja inače ne gledam nikako televizor jer me zaista ne zanima šta je na malom ekranu. Radije ću da izađem napolje i da živim taj jebeni život koji sam dobila. Da. Pa zašto ne, da slažem se. Kako, na primjer, da lakše organizujemo obroke, na primjer, kako lakše da ih spremimo, pošto, tako reći, neki danas žive brzi život, da ne mogu ništa ni da spreme, da samo jede po pekarama. Kako, na primjer, da ipak jedemo zdravo, a i da sve to bude onako kao u kontinuitetu što se tiče i klupe i svega toga, ono što bi se rekao meal prep. Moj meal prep ti traje jedno pola sata, otprilike. Svega. I sve, da, bukvalno. Ja sam živao u Beogradu, ja sam 6 obroka nosila sa sobom, ja sam ceo dan napolju. Da. Znači, ja noću uzmem i za pola sata pripremim sve obroke, ponesem ih i ja sutra dinar ne potrošim. Da. Jer, na primjer, baš sam imala na poslu, kad su kupovali tortilje. 600 dinara koliko platiš tortilju, platiš da. 300 dinara dostavu, minimum. A to ti je znači 900 dinara. Da. I ja sam računala, rekao, ja sam upravo napravila tortilju za 150 dinara. 100 grama junetine, malo sira, jela, malo povrća, smuljala tu tortilju i to ti je to. Da. Znaš, i toliko uštediš i vremena i novca na meal prep, što se zove.
U stvari da samo sebi organizuješ. A i vremena uštediš, kako ne? Pa i vremena uštediš, jer ne moraš ti sada, kad napraviš sve to odjedno, ne moraš više puta toku dana ili toku nedelje da to spremiš. Da, samo uzvadiš, izvadiš i jedeš. Da, da, da. Znaš, meni ljudi kao kažu, joj, kao gladna sam, nisam ništa jela. Pa, mislim, ako poneseš, ti samo izvadiš i jedeš. Da. Znaš, kao, i onda si sebi olakšao život. Drugo, ti si na poslu, realno ćeš ući u pekaru i kupiti nešto. Da. A toliko je jednostavno, razumeš, ispržiti, ne znam, staviš na tiganj, povrće smrznuto, piletinu i ćao. Da. Jaja, šta god. Znači, evo sad imamo toliko proteina, pa i moji dragi Basic Supplements. Sponzor, generalni sponsor. Da. Oj, ne, stvarno, mislim, sad toliko ima i whey proteina i svih raznih pomagala, razumeš, znači, bukvalno napraviš shake od 30 grama proteina, 30 grama mericu i to ti je obrok. Da. To ti je jedan obrok, razumeš. Da. A da li smataš da je to sve skupo, mislim, zdrava ishrana i sve to, pošto ono, inflacija, sve to sve poskupilo. Ja sam rekla, znači, zdrava hrana i jako jeftina. Ti kad uđeš, to je paradajz jeftin. Tebi je, ne znam, šunka nije skupa, mislim, pileća prsa jesu, ajde, ali, znaš, šunka generalno nije skupa, ne znam, piletina, skupo je bjelo meso, nije skup krastavac, to je zdrava hrana, to je sve zdrava hrana, ovsene pahuljice, nisu skupe, ali proteinska ishrana je jako do boga skupa, znaš, jebi ga, kad se opredeliš da budeš bodybuilder i da se baviš bodybuildingom, onda se opredeliš na to da ćeš dosta jako, jako puno novca, davati ti je hranu, bukva nečija plata. A koliko ti daješ mesečno na hranu? Pa sigurno nečiju platu, 40.000. Bog me, samo za tebe jednu. Da, da, zato što ti, znaš, ono, bijelo meso, jaja, belanca, proteini, sve, znači, ti je, mislim, najskuplji je protein, u stvari, ugljenohidrati su jeftini. Da. A mi ih ne jedemo toliko, još da. Ako hoćeš malo lososa, malo tunjevine, znaš, da. Sve se to sabere na jako puno. Da, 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 jasno, jasno. Ja bi s ovim pitanjem zatvorio današnji podcast, hvala ti, Bojane, što si tvojalo vreme za nas, što si bilo u današnjem podcastu, nas, da ti se svidjelo, da si uživala, koliko smo... Jo, mi... jesam, samo ste svi smorili, vjerojatno, da je nekako priča. Nije. Inače, nisam još jako pričljiv, ali... Danas si se baš nešto raspričala. Hvala vama što ste tvojalo vreme za nas, nadam se da ste uživali, do sljedećeg podcasta, vidimo se, pozdrav!